Zećo, Selmedin, Hido, Koprivnica, Kakanj. 3 godine. Malo jači. Tako, burac? Malo jači. 720, 30 kila. Ekstra dodač. Zadnja borba, 17 minuta. Nasmrt, znači borba. Jezda je izgubio, ali sprema izdala, sprema. Vano bik je miran, evo pogledajte. Milina. Borci su tude, hrani, timari. Sinčina i trener. A, će stari prodat? Neće. Ću plakat ako prodava. Hoćeš? Nema reci prodavanja. Hoće pašku uzijet, a? Jel? Ne daš, a? A ima i on svoj. Upaši. Zeće je mira, nema šta. Milina, šta kao, pogledaj. Nego trebalo mi to za posuše poslati. Ima plaško, je podruo po kači. Plaško, sutra ćemo vidjeti od što drugo. A. Pa ima uvijek nagodnu srednjak, ako Bog da. Dobar srednjak, dobar rog će biti. Aj. Selektore, šta kaj je selektor? A, je splakao kad je izgubio? A gdje je, tu je bilo, a? I treba navijati, džaba je. Jes, moje se nek ne osramoti, a. To je najbitno. Jedan mora izgubiti. Jeste. Miran junac, nema šta. Samo spremati, gotovo. Još malo vrata mu treba. Zećo. Dobro, nema šta. Neke borci vama sretno. Gledat ćemo, snimat ćemo.